Ovde na Kilijanu zovemo je Dah. Fluks je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Kilijan, izbrisala Dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Tvoj prijatelj je spasio život Soniju Blackbonesu. Pobrini se za njega, u redu. Šta je sa galaktičkim fudbalom? Nakon 15 godina utakmica Akilijan Senke se diže iz pepela. May, igraćeš sa Džokom. U napadu. Sada kada si dobila ono što si htela, mogu li da dobijem narokvicu nazad? Imate li vi dece, gospodine? Ne, zašto me to pitaš? Smrvite ih! Smrvite te patetične glupane! Mikroajsovo odsustvo iz napada se osjeća žestoko. Ne predajte se! Utakmica još uvek traje! Penal za Senke u poslednjem minutu. Ovo je katastrofa. Ja sam kriva što smo izgubili. Ne, May, svi smo krivi. Izgubili smo. Ali sam bar uzela Miley nazad. Ubeđen sam da će nam se sreća vratiti. Sreća i sve ostalo. Džok, Arch nas očekuje u sobi za sastanke. Dolazim. I ja se pitam gde bi mogao biti. Nadam se da mu se ništa nije desilo. Ne brini, Micro Ice verovatno u ovom trenutku izluđuje pirate. Molit će nas da ga primimo nazad. Upravu si. Hajde, idemo. Utakmica koju ćete igrati večeras je vaša poslednja šansa. Ili ćete pobediti, ili nećete igrati u kupu. Neće biti lako. S Micro Ice-ovim odsustvom i Tranovom povredom, da budem iskren, ne znam da li ćete biti u stanju da pobedite. Naravno da hoćemo! Nisam te pitao za mišljenje. Senke su ubeđene da će pobediti jednako lako kao u prošloj utakmici. Ovo je vaša prilika. Dokažite da možete da se izborite sa tim. Sada ćete imati svoj poslednji trening pred utakmicu. Pobrinite se da vam ne bude poslednji u sezoni. Tran, idi... Žao mi je što malo kasnim, treneru. Nastavite, pohvataću već. Jel sam nešto pogrešno rekao? Znam da kasnim, ali bio sam na malom putovanju. Na malom putovanju? Micro Ice, u moju kancelariju. Micro Ice, naš tim se bori za finalnu pa. Znam! Ne znaš! Da znaš, ne bi nas napustio da bi otišao ko zna gde sa Sonijem Blackbonesom. Šta? Ja vas napustio zbog Sonija Blackbonesa? Micro Ice, ne igraj se sa mnom. Ostaviš tim na cedilu dan pre odlučujuće utakmice i vratiš se posle 2 dana kao da se ništa nije desilo i kažeš nam da si otišao na malo putovanje. To je neoprostivo! To nije istina. Otišao sam pre jedva 2 sata i... I ne sjećam se ničega. Kunem se, otišao sam sa akademije, ali ne znam šta se desilo posle toga. Dobro, verujem ti. Mora da su ti izbrisali sećanje. Pirati to ponekad urade svojim zatvorenicima. To sad nije važno, Micro Ice. U ovom trenutku tim je na prvom mestu. Moram da budem siguran u tebe koliko i u druge. Ti si na potezu, Micro Ice. Shvatam, nema problema. Dobro, završili smo.
ajde. Pa? Moći ću da igram. Super si, Clem. Ne znam šta bismo bez tebe. Polako, polako. To što te više ne boli ne znači da je povreda nestala. Ne brini za mene. Jel ja to sanjam? Znaš li ko je to? To je desna ruka Sonny Blackbonesa. Zvezdani odmetnik. Teror galaksija. Počeli smo da se brinemo. Ispričaj nam sve. Pričat ćemo o tome kasnije. Hoću da treniram. Večeras imamo važnu utakmicu. To mora da je bilo opakih 15 minuta u Arčovoj kancelariji. Ne tičete se, Džok. Nisi ovde da pričaš, već da treniraš. Pokret! Mogu li da uđem, Micro Ice? Valjda možeš. Reci mi, Micro Ice, ti se stvarno ničega ne sećaš? Ako baš hoćeš da znaš, sećam se onog što je bilo pre mog odlaska. Shvatio sam da me stvarno nije bilo kada mi Jarač pokazao utakmicu na kojoj nisam igrao. A pre toga, prosto nisam mogao da verujem. Micro Ice, stvarno mi je žao zbog onoga sa May. Ona me je prevarila. Znaš, zavadila nas je da bi... Da? O, dobro, obojica ste tu. Dobar tajming. Žela sam da pričam sa vama o nekim stvarima i... Zašto misliš da mi želimo da pričamo o tome, May? Moja majka je insistirala da radim to. Nisam želela da dođe do ovoga. Zaista volim obojicu i... Molim te, zaista voliš obojicu? Jesi li se ikada zapitala da li smo mi hteli da volimo tebe? May, ali sam ti zahvala na jednoj stvari. Zahvaljujući tebi, sad znam da više nikome neću dozvoliti da mi pokvari prijateljstvo sa Džokom. Hvala, Micro Ice. To je bilo... cool. Micro Ice, jesi li dobro? Da, samo tvoja narukvica. Mislim da sam video kako je neko drugi nosi.
To je zbog toga što su ti pirati isprali mozak. Sigurno je od toga. Da, pa bolje da krenemo. Da ne bi otišli bez nas. Šališ se. Ako bi to uradili, izgubili bi. Probudite se, približavamo se senka arhipelagu. Ako imate problema s buđenjem, pogledajte desno. Pa, planeta Senki nije baš najveselije mesto u galaksiji. Držite se, bit će nezgodno. Čekajte ovde. Uđite. Bar znaju kako da... Nema šanse da ostanemo ovde. Ovo je nepodnošljivo. Pokušavaju da nas isprovociraju. Da li bi Arč mogao da dođe na nivo 15, kapija 5, molim? To mora da je Artegor. Baš su im klupe solidne. Ah! Uđi. Samo sam hteo da kažem da mi je žao što sam vas ispalio za prošlu utakmicu. Nije trebalo da odem sa piratima. Ne znam šta me spopalo. Ne brini zbog toga. Srećni smo što si se vratio. Obećavam da se ovo neće ponoviti. Želim da igram sa vama društvo dokle god mogu. I želim da osvojimo kup zajedno. Ne brini, daćemo sve od sebe. Mikroice, čemu taj govor? Ima li nekih problema? Nema problema. Samo sam malo nervozan pred utakmicu. Fino mestašce. Arč, pa jesi li srećan što si se vratio na ovu planetu? Hvala na dobrodošlici. Vidim da je planeta Senka gostoprimljiva kao i uvek. Hvala na komplimentu, moj dragi Arče. Ali pređimo na ozbiljnije stvari. Kako su ti igrači? U vrhunskoj formi, hvala na pitanju. Zar se ne osjećaju loše zbog eliminacije? Utakmica još nije počela, Artegore. Ma daj, dobro znaš da tvoj tim ne može da dobije ovu utakmicu, niti bilo koju drugu kad smo već kod toga. Davno si odabrao svoju stranu, Arče. I to da budeš s gubitnicima. Pričat ćemo ponovo kada se utakmica završi. Ho, vidi koga imamo ovde. Pobegulja se vratila. Ho da, znam zašto si se vratio. Nisi dobio jednaku turu poraza kao i ostali. S druge strane, možda su tvoji saigrači želeli da nastave bez tebe. Ako mene pitaš, dosta im je bilo tvoje jadne igre. Hej! Sined, imaš 30 sekundi da napustiš slačionicu. Stvarno, Rocket, šta ti tražiš u ovom timu gubitnika? Možeš ti bolje. Dođi da igraš s nama. 10, 9, 8... Vidimo se kasnije, gubitnici. Javljamo se uživo u prenosu poslednje utakmice u grupi A između Senki i Snežnih klinaca. Podsjetit ću vas da Senki nisu dale dozvolu našem kanalu za prenos lica mesta, tako da ću komentarisati uživo iz studija. Baš šteta. Šta oni zamišljaju ko su? Liga treba da ih kazni. Imate snage da napredujete. Šta god radili, ne dozvolite da vas Senke poremete. Oni su ti, kao i svaki drugi, i takođe imaju svoje slabosti. Ne dajte da vas isprovociraju. Budite agresivni, ali samo sa loptom.
Može malo podrške? To je već bolje. Čudno je pomisliti da igramo pod zemljom. Još čudnije je to što će možda nakon ove utakmice sve biti gotovo. Simbaj, kako je Tran? Oporavio se 80%. Ako se ne bude forsirao, bit će dobro. U svakom slučaju, Klempov tretman mu je pomogao. I evo ih. Podsjećam vas da ako Snježni klinci ne dobiju ovu utakmicu, neće proći u finalnu rundu kupa. Želimo im sve najbolje. Želite da izgubite? Jel se o tome radi? Ovako nikad nećemo pobediti. Arč, ovo je samo jedan od mnogih. To je bio prvi gol u mreži Snježnih klinaca. Kakav grozan način da se počne meč. Teško će se izvući ako nastave da igraju ovako. To više nikad nisi uradila. Arč, si Ned? Znam, smog sve više utiče na njega. Da to više nikad nisi uradila. Besraman je, on je ubica. Uvek igrači u odbrani najviše maltretiraju. Jesi li video šta je uradio tvojoj ćerki? Zar nemaš šta da kažeš? Šta očekuješ od mene da uradim? Pa sada sedi i začepi usta. Kakva neverovatno loša sreća. Tran je upravo dao gol sopstvenom timu, a Ahito je bio nemoćan.
Snežni klinci su katastrofalno započeli ovaj meč. Rekao sam ti! Sledeći put nemoj da mi pomažeš, više volim izazov. Arč, sada je gotovo. Svidelo se to tebi ili ne? Simbaj, kako je May? Može da nastavi da igra, ali ne punom snagom. To više nikad nisi uradila. Rekao sam ti. Clamp? Senke su imale kontrolu nad loptom 68% vremena u svim sektorima igre. Simbaj? Umorni su. Imali su dosta okršaja. Uvek sam više voleo ponižavanje od obične pobede. Sledeći put u galaktičkom fudbalu. Sada im pokažite kako vi igrate. Drugim rečima, ako Arčov tim sada napusti turnir, Metaflux neće moći da se povrati. Zar ne? U opasnosti sam, neka mi neko odgovori. Sad ćeš da naučiš pravo značenje reči poniženje.